prijatelji kanala, Gramno. Brate, sad ništa ne vidimo, u kiši smo. Kakva ova varnica izdu iz ovog aviona, brate, šta je ovo? Pa nemam pojem, neki nitro iz aviona. Nitro, a? Baš mu to glupo. Ali ova kiša, ajde, jednu po kiši da odigramo tu zadnju. Vraćamo. Hoćemo da iskočimo tamo na onu obalu, a? Znači, ti ćemo mi iskočiti. U military base tamo, a? Ono skroz dole na dnu. Hoćemo to, ili ćemo na... Ako krug bude gore, ja bi ovaj počniki da iskočimo, brate, a? Ročniki? Da, da. Nećeš tu proć avion. Ajde, iskači desno vamo. Iskači. Ajde, ajde. Viš desno gde su one crvene, plave i ono. Vidim, da. Idemo u to, brate. Ajde. To su neke kuće, šta je to, brate? Neka plantaža malina. Beautiful. Ne znamo, ćemo uspjeti doći do tamo, hoćemo. Ovo ćemo, ja sam tu već. Idemo odmah u kuće, ide. Odmah, brate. Priđe, možeš pucat spadobrane. Jo, može, a? Pa ne može. Ja i ti, jel ima još likova ovdje oko nas? Ja i ti, druga dva. Mislim da smo otišli najdalje od aviona što možda se ode, tako da. A nismo, mislim se još može. Sad će tu biti, sad ću biti. Očekujem, eno vidim već naprijed da se spuštaju dvojica. Ko zna li ih ima iza. Evo ja i ti. A, bok te. Ja pišao je sam našao. Evo, ništa. Vidio, trol još. Znači, neće da mi otvori vrata, šta je ovo? Flash. Evo tava, Miko, hoćeš tavu? Neću tavu, hoćeš ti... Evo kada smaska, bo. A vidim lik, to nije lik. U, puške dve imaju, aaa, dva ova SCAR, Ela i SKS, uzet ću ti pošto ti dati, ajde. Ajde. Tako me skine neko. Evo ga, našao sam, kalaš niko. Jesi onda ti ne treba. I ruža nišan, bolje pucat ovako. Ja nemam više mesta, brati. Trebi ranac. Jesi ubio ikog, jesi naletao? Ma niko, koga? Pa čuo bi čovječe, kalaš niko ima. Ali sam vidio da su spustili par ljudi ovdje. Sad, gdje su, nemam pojma. Ja sam dobro, ovaj, opremljen što se tiče oružja. Ne možeš da kalaš ovo, da bude preciznije. Samo mi treba ranac. Jesi ti pročeš li ovu kuću? Ovo je ovdje gdje vidiš što sam pročeš. Ovom si bio okruglom sranju, bio si. Je li ona gore i dole gdje ima, jel? Jel to misliš? Da, idemo u crvenu, brate, ova bi zanimljivo. Našao sam i ja SCAR ovdje. Al... Sam SCAR, bog te ima. Daj, brate, ja ne mogu preko zida da preskočim, ko je sranje, šta je? Teško je nekada. Gdje smo mi? Crvena zona iza... Dobar, mi smo safe. Mi smo safe. Da, okej. Viš da smo otišli u military base, sad bi se zajebali, brate. Brate, ne mogu ništa da pokupim, nemam ranac mrtvi. Ranac, vidio sam negdje dva ranaca. Gdje si vidio, brate, aj mi kaži, lebati. A, negdje sam vidio, ne znam sad gdje. 10 metaka sam. Evo, ovdje pod mene, ima jedan. Čekaj tu, ostani tu, sad ću dođem, samo da siđem iz ove kuće. Pumparica ovdje ima.
E, dobro. Evo, idem tu. Pakao sam. Jebote, u ovim kućama možda bude ko zna koga sve. Pa to, da. Jo, kur nisam suspenzor našao za... Jesi na spratu? Da, da. Ja sam gore, eto ti torb. Jelo... A, za pištolj ovdje imaš probušivač, vidim. Ne, trebam, mi imamo ove dve puške, brati. Uvijek ti je dobro imati jedan pištolj, zašto ne možeš imati, ja mislim, tri puške. Imam pištolj. A ne može prigušivač na ovaj iz drugog svjetskog rata. Da ćemo sad. Možda i može. Sad. E, tamo sam vidio jednog lika, ali davno kad je skoro. Ajmo ovdje ubiti. Gdje je šta? Uuu, evo ti ova najjača puška što ti voliš, pokupi si. Koja, M16? Da. Gdje? Evo ti, kod mene. Evo me. Kako duđim, čekaj. Imaš i gas masku. Može. Helmet level 2 imaš. Eto ti ga ovdje. Eto, i gas maska. Ovo je backpack. Evo, uzet ću nam gorivo. Ko će nam gorivo? Pa ako budemo se vozili kolima. Uuu, evo ga ovaj scope. To mi treba. Ladno si, ali imaš pušku koja puca na daljinu? Ali 4 puta. Da, imam, imam, kalaš. 4 puta scope. Ali ima onaj 8 puta, jel? Taj najbolji. Ima da, taj. Ej, ovi bombarduju, ostani u kući. Da, vidim, bombarduju, ali dobro, bombarduju. Tu je smo na čošku, nema ništa ovdje. Jesi ti sve provjerio tu? Jesam, gledao sam tamo. Imaš jaknu ovdje, da ne pokisliš. Level 1 BPK. Evo, aha, to znači da je zablokiran. To će bombardirat tam. Pa jebem li ga, dobro. Evo ti M16, vidi. Dej, dej, dej. Evo ti ga, vidi ovdje, iza tebe. Ne vidim, brate, gdje si? Vidi, iz čora, vidi. Čekaj, šta da zamijenim? Ovaj Scar L ili SKS Scar L, realno? A Scar zamijeni. Hajde preko, idemo u kuću. Hvala me neće, rokom bomba neće. 180 metaka imam, brate. Pa ćemo pretrčat, a? Čekaj da ima. Evo Scar, opet. Ovaj Scar, Šta je to? Pancira, a? Ma da. Idemo na pogrešnu stranu, treba da idemo kao unutra. Puca, puca, puca! Po kome, po kome? Po meni, tu je, to odmah čim si izađe. Dobro, pazi. Healujem se. Pokrivaj vrata. Zatvorio sam ova vrata. Gdje li, desna strana? Nisam vidio, brate, samo sam utrčao unutra. Ba, ali moguće da je s desne, da. Da, s desne je bro. Ha, ne znam gdje, ajmo nazad. Idem na sprat. Jedno idemo krivim putem tu, ajmo nazad. Čuješ, ajmo. Čekaj, čekaj, virkam kroz terasu. Ma ajmo ovdje, nemoj virkat, idemo nazad, ne znam, evo. Puca opet, gdje? Ne znam. Eto ga, eto ga. Gdje, gdje, gdje? Moraš mi reći gdje, ne, eto ga, brate. Ide kod tebe u kuću. U kuću? Da, kod tebe. Ne vidim ga, brate, nije ušao. Idem ja, idem ja. A, jebote. Vidi ovo kako zalagalo, pretrčao sam bio ja. A gdje? Puca po meni dole, pa dole se rokam s njim. A lag, krušte, ne da. Ne vidim ga, brate. K'o te pucao? Ma davno me izaledio. I mene je ubio, brate, ladno. Kako te ubio? Pa brate, kad te pitan gde, ništa mi ne govoriš, sa koje strane kuće. Ti si u kući, stano, što ne izađeš van? Pa i krenuo sam da izlazim, brate, i vidim ga, ovo me već ubio, jebi ga. A jebi ga. Moraš mi reći, ne možeš reći evo ga, brate, ja ne vidim što ti vidiš, što mi kažeš, e, sa ove strane kuće, sa one, pucao dan, gde. Ja ti kažem, ajmo, ti nećeš, ti ostaješ, šta ja onda, ostavit ću te onda sljedeći puta, iću im oko, kužiš. Brate, što da izlazim kad sam mogao da od ozgoda vidim gde, ali ti mi kažeš evo ga i nemam pojma, brate. Pa bio je tu kod kuće, desno, pored odmah. Što je najgore, ja sam se popao gore i mogao sam ga ubiti. Ja sam vidio nešto zaštekalo. A dobro, nema veze, ajde, usmusrali, mada smo dobri bili 27. ono, dobro 27. mesto.
Ma zaštekalo sve, on počne pucat, počelo mi sve zašteka igrica, ne znam šta je. Odigrat ćemo još jednu. A? Odigrat ćemo još jednu. Još jednu. Još jednu i to je to. Ma te ne dam se, lajte. Ma ajde još jednu tamo da bude fin video i to je to. Igra. Evo ti, Leo će igra s tobom. Jer... Čuješ? Nek igra. Evo ti, nek on odigra, meni se ne da smeće, bo... Zaštekao sve. Gde si, Leo? Ja sve sluškim. Ko hoćeš? One su mi bolje, da ovo ne. Na zvučnike možeš na sluške. Moram te stav na zvuč. Možeš da pola? Na zvuč stav. Stavi da mi Mika čuje da komentariš. Alo, me čuješ? Čujem te. Evo ga, sve je super. Pa stav se na zvuč. Pa ne treba, stav. Pa sve da ne čuje jer je background noises. Alo. Da mikrofona, neće se ništa od zvuka. Mogu staviti. Meni sve... Stavi se. Ivo te, dobro su te slušati. Dobro, to li si me predovali. Gdje si ja sad? Gdje si, Leo, majstore? Ej. Jesi igrao nekad ovo? Nekad. Odlično, znači da ćeš pokidati. Mislim što. Ma 100%. Pa, lako. Još ako upotrebimo skill koji smo naučili kanterima, brate, pa neće nam biti ravnog. E, vidio sam onaj flash to zbacio, impresioniran se. A zamisli sad ti sedneš prvi put i aj ti pobedimo. Eto, to je bilo zakon. A nešto sam malo gledao Miku šta igra, kak igra. Aj, vidit ćemo. Da li mogu ja to? Da li mi to možemo, jel? Ma de ne može. Ma tako. Gdje skaču? Gdje ćemo još čekaj da vidimo neku lepu lokaciju, onako turistički neki predel da bude. Može, može. Bit ću u planine. Negdje u planine. Evo. U doline. I kotline. Šta kaš, može vam? Čekaj, šta je ono tamo? Čekaj, da šmeknem. Viš ovo levo one zgrade, iskači skroz levo one zgrade, najdalje tamo, ako možemo stignemo do njih, valjda možemo. Može, ajde, probat ćemo. Znači, tapkaj duplove, tamo tapkaj, da ti platobar nemoj stiskati, izbacit će ti sam, samo tapkaj duplove, kao niz zgradama, jel vidiš? Dobro, dobro. E, samo tap, brzo tapkaš i ono ti kao brže ide tamo. Jel stvarno ili šta? Da, stvarno. Duplove, stalno. Samo tap, daj, ono viš da ti ubrzava, imaš ispod kao brzinu. Obično ve. Duplove. Aha, ok. I kad pustim, pa dobro. A ono će ti samo izbaciti. Ne trebaš pustak. A sam. Ok. Samo si ti otišao ka pogrešnim zgradama, ali dobro. Ali nije to, nisu to te zgrade što... Nisu. Ništa, ti se uštekaj negdje oružje, ja ću doći da te pokupim. Eto ga, viš lijevo, lijevo piše, pa dobro. Aha. Lijevo, dobro. Ok. Cuj, ja sam ovdje sav, nije ovo... Ti nađi negde, uštekaj se, ja ću doći autom po tebe da te... Ovdje kod mene nema nikog, brate. Nema ni vama nikog. Prost. Valjda ću naći neko dobro oružje. This is my house, bitch. Let's go. A, Mika, what the fuck? Šta radi, Mika? Igra na... Ne, ovo je prebrzo sad. Svidio! Evo ti, baš. A ne, dobra, ne. Ne moš. A kak ti to radiš? Čekaj. Settings. Dobro. Controls. Ajde, povećaj si. Sensitivity. Pa da sve moraš. Ovo je tu. Šta te troluje, Mika? Šta te zajebao? Ma nije, on igra na onome. A skup je možeš dobro manje imati. On ti igra na onom, jako je. Plan. DPS. Okej. Brzina miša mu je znači katastrofalna, moraš vrtit ko majmuna s miša. Sad ovo. Je, ja bolje, super. Sad kao. Nije mogu. Sad još sam zim. Ja sam upao u kuću, samo čizme nalazim. Samo čizme, nema pušaka. Ništa, samo čizme. Može, M16, let's go.
reload. Samo neki pištolji i čizme. Sam ja našao ovaj kino M16. Bomba, bože. Jesi našao autobar, nešto ili tako, a? Ništa od toga. Pa ne znam gde sad ček da idem. Treba da idemo, treba da begamo vamo u ovaj beli krug. Ima. Daleko smo, jel? Ja vidim vama neke kuće, tako da ti moraš prema meni u stvari, a ne ja prema tebi. Dobro, dobro. Ja vidim. Jo, ja moram preko planina. Tamo bombarduju, to je okej. Ja se povlačim tamo, valjda ću naći neku pušku. Realno, najbolje ispasti u grad, gde je puno zgrada, brate, tako se najbolje oružje nađe, brate. Mi uvijek iskačemo neka sela, nešto, i nađem pištolj mrtvi. Još pištolje. Ima ih puno, da kaži. Valjda u ovoj kolibi ima nešto. Koliko se spušta onaj gas? Za 2,5 minuta. Imamo onda vremena. Joj, meni treba neki backpack. Užas. Opet pištolj, da me zajebavaš. Tako. Šta je ovo? Municija. Daj mi neku pušku, brate, što si takav? Smorio sam se. Ima još jedna neka šupa, ček da ima u njoj. E, da sam krenuo prco, brate. Vidi ako ima auto da nađeš, pošto trčanjem nećeš baš daleko dogurati. Pucam neko na me. Begaj, begaj, sakri se, utekaj se. Pa ne mogu, kako ću. Negde, samo se zaštekaš. Evo, super. Jel imaš nešto da se nahiluješ? Uštekaš se, uđeš u inventory i iskoristiš i samo stojiš mirno dok te ne nahile. Imam to koristi. I onda se ušteka i ja ću morati za te pokupim, a? Use. Fuck you, zato. What the fuck? Desni klik i samo čekaš. Desni klik i čekaš. A, desni klik, ok. Da, da, desni. Ono ga bugi. Ništa, krenut ću ka tebi. A, super. Imaš 30 sekundi i moraš malo bar da ideš nekako. Da se znalaziš da ti ćeš poginuti. Samo da nađem neku pušku. Ja sam healo. Bez puške ne mogu ništa. Evo, dobro. Jo, ja sam neotvoreno. Da svako može vidjeti da treće. Sve neki pištolji, šta je ovo? Jao, ovo je presporo. Teško iće. Jeste, doću, bagijem po tebe, ali ne mogu, idem pušku nikakvu, brate. Ako me neko uvati, poduvo sam ga. A tu i lep bagij, onako, ispred. Samo ne znam. Da, može te bilo ko lako skinuti. Ma da, ja pištoljem ne mogu ništa. Još ovdje kod mene baš nema nikog. Tako, da te mogu izbaciti nešto iz svog backpacka. Možeš, da. Evo je puška. Uuu, ake. O, nice. E, sad dolazi na te pokupim. Jer da nema puno municije u njoj, ali... E, odlično, leti u taj krug i ja ću te pokupiti i onda idemo polako. Super. Mada, loš sam sam, ovaj, nemam ništa da se healujem, ali ono, valjda neće biti nikog. Kog ti ja da to je bandages? Dobre, nije niko puca u mene, ali evo ga, tu sam kod auta, sad će odmah doći po tebe.
Evo me, seo sam, krećem. Krećem, polećem. Pesto. Ovo je malo sporije na vlači, ali vidjet ćeš kako imam udobno mjesto za tebe. Super. Ovdje imaju neke kuće, mislim da niko nije bio u njima. Tako da ćemo tu kod tome dođe. Koliko sam skužio ovo igrici, bar što sam gledao vide, mislim da je pre lako ubit nekog koji je u autu. Da, jeste. Samo snajperom, ono jedan metak ili nekom puškom i to je to. Šta je bilo sa onim što je pucao na tebe? Malo me, izubio, ali sam se uhil. Evo me, imaš nazad mesto, sedaj. Okej. Možda pucaš sa auta da rokaš da sve, sve redano. Pa, to je zakon, samo što... Samo što je ovaj nišan. Neprecizan. Nemaš kacigu i ostalo, nemaš ništa pancire. Ništa, nisam našao. Aj vidjet ćemo sad u ovim kućama što sam ja prošao pa pokupi nešto. Evo i hvala. Vada ćeš naći nešto, onda ćemo ići vamo u onaj gradić pa polako lutovati. Ne moramo da žurimo, imamo bagi, tako da malo po malo ćemo ići. U ko? Ovdje nisam vidio nikoga, ali se sve jedno pazi, znači znaju ljudi da se uštekaju i da zatvore vrata. Ovdje imaš kacigu. Oh, nice. Eto imamo i gorivo ovdje. Uzeo sam. Imaš ovdje isto kaciga neka. Ovdje na vrhu. Ja nemam, treba mi neke backpack. Backpacka, ajde, valjda će biti vama. Ne stavim naočare. Da budem cool. O, evo. Kumf, ti će mi. Evo tu drugu kuću. Jesi našao išto pametno? Do sad još ništa. Evo, jedan kac. Evo ti ga ranac, ej. Našao si? Našao sam, imao ti ovdje u kuću. Provjerimo tu. Alma ti bukvalno čim uđeš to i na zemlji. A na spratu imaš pumparicu ako ti treba. Ma ja ću sad imam. Uzmi neke rezervno oružje čisto da imaš onako. Imaš i municije na spratu. Čujem neko pucanje, da to neko prolazi. Holographic site. Evo, kako uđeš u ovaj? Aha. Kako uđeš u? U nišan, double click. Desni, dva puta. Mislim da smo pokupili šta god je vredelo ovde. A ne, ima još jedna ova kuća, ček da vidim nju. Jesi našao ranac, jesi ga uzao? Jeli? Jesi pronašao ranac? Jesam, jesam, uzio sam. Sam ja ovdje bio ili šta dešava? Ništa, moramo da krenemo, sad će smanjuje mapu. Ili je smanjilo već, moramo da begamo. Drugim. Nismo još. Evo mi si ti niko. Šta si uzao, uzao si begaju bagija. Evo, dolazi. Još ti biš šuter na bagiju. Brže, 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 brže. Evo ja sam u bagiju. Gde si u bagiju? Nisi. Koliko? Ti si u kući, brate, kakam bagi? What the fuck? Pa evo me pred bagijem. Drive bagi, F i ne mogu. Daj, brate, ako me si u kući, stojiš u kući. Vidite, u kući imaš neki crno... Gledajte, na drugoj strani imaš jedan bagi. Ali ne mogu ući u njega. Je tebi zapucalo, šta je zdešao s tamo? Tebi je zapucalo. I ček trči ravno zid. Kako ja vozim, brate, bagija, kako mi je zapucalo? Ima se normalno sve to u redu, ali... Evo te, gledam te, zgledaš u pod, brate. Te zajebaš me, pa evo ti trčiš u zid, ja tebe gledam. Evo. O, svašta. What the fuck.
I to si baš na mapi pokazuje sve ko da trciš na jednu ti. Ništa, ja begam odavde, brate. Sad ko me je zapucalo, ne znam. Možemo da probije u žicu, može. Jel viš gdje se ja pomeram, jel viš gdje idem? Ne, pa ti si ovdje, trčeš na zid. I ti si meni tamo, brate, kakva glupost. Ništa, uzmi i ti bagija pa piči vama. Neće se ni vratat. Pa ali ja ne mogu uzeti bagija jer si valj ti uzeo bagija. Evo, drive bagi... Ne možeš vratat, pa ćemo vidjeti. Onda je tebi zapucalo, brate. Ne mogu. Ova daj meni nešto biti. Jel možda reloadaš ili tako nešto? Pa nije kao internet, jel? Da, da, sve u redu to... Da reloadaš imaš 29 opet. Biti. Pa. Aj probat ću tako. Aj probaj da reloadaš. Ne probao se ja reloadat, ali... Mada ćeš umreti ovima da te stigne, imaš još minut. Vidim da li trči na dobro. Tok, tok. Nemam pojma. Idem do ovog grada. Pobedit ću ja za obojicu, ne brinite ništa. Ne. Gore. Ovo koliki grad, brate, koliko selo. Dobra, ja strčam. Ajde, ja ću pucati. Loši džojstvo igrati u igricu. Jel'i? Vidio, pa je, vidio. Kak može biti lakše na džojstvo? Pogledaj. Kako trčim na džojstvu? Vama oko mene nema nikog. Gdje ste sad trenut? U sred onog kruga, brate, belog. Sad ću biti. Uštekat ću se ovdje u jednoj kućici i samo ću da ih čekam. Ja ne znam da li će ajkog vidjet. Razumijem, meni pokazuje da ste još tamo iza. Odane kuće. Sad ne znam šta će bude... Ne! Ubio me, ne! Ne mogu pucam, ne! Ne, Lado se ušteko pre mene, a mamu ujeve. A, sranje, vrat. Evo, Rik. Šteta, evo ima. A ne znam kako bi je puška retardirano pucala, vrate. Ne, njemu je, njega se ubili. Lado mi je čuo bugija, vrat. Gdje bilo skonešen tu host? Da. Ila da je meni izgubilo konekciju na tebi. Pa nisam ja host, vrat. Host je server, ja tebe spektatujem, ali ništa ne vidim, tako da ti je puklo. Kako me zezno lik, brate, ja trebao sam znati da je neko unutra, brate, toliko je brutalna lokacija da neko mora biti unutra. Šta kažeš? Šta sam uletio unutra? Pa ja ušao unutra i vidim ga, ja krenim da pucam, ali me ubio iz 3 metka lik, brate, overio me. Sranje. Ništa. Eto, sad znate, pa se uvježbajte malo, pa ćemo da igramo kao trojica, bit će još bolje. Može, naj, sad si kupiti igricu. Ajde.